Već godinu dana on ne radi. Svi pitaju gde je i šta je sa njim. Emisiju nema i nema Facebook. Ma nestade čovek, zavladao muk. Na prvoj nam rekli, vi niste za nas. Ivanović, Turci i žene su vlast. Na BTV2 Marijana, Mićić je zvezda, pa šta ću tu ja? I zvali nas onda na Happy TV za minimum kinte da radimo sve. A Studio B nema pare, kažu mi dođi, al sam snađi se. Na Pink hvala neću, na Avalu što bi, da znam ti Janića, možda bi mogli na RTS doći, ali ga ne znam i šta drugo mogu, sem da vam sad pevam. Nema više Fajrot na TV-a. Kuda idu ljudi kao ja? Nema više Fajrot na TV-a. Svi! Kuda idu ljudi? Joj, gde me nađe publiko? Ajmo malo ovo ono, a? Ajmo svi zajedno! Nema više Fajrot na TV. Kuda idu ljudi kao ja? Hvala, hvala, hvala.